Počasno sam što imam tu čast da biram svoju sudbinu. Peti šešir. Kako se otvara ovo ja sam davno jeo. Metar 7. Idemo. Petrović Aleksandar. Ima to Đole. Možda ti on odliči se. Dalje. Ne laj, kad si na televiziji. Kovačević Jovan, a ko je? Izabran si. I da vidimo. Studio. Nije Vidojević, ne boješ, a? Studio, da se čujemo. Studio, da. Studio. Alo, pušti ga. Alo, lepo. Mrdaković ma. Jovanović. Nema laži, nema prevare, još malo pa nestalo. Sad ćemo da vidimo. Zakuštava se, idemo. Koji to? Treći, četiri. Prijatelj, Sikovljević. Rasko zvani prijatelj. Prozvan si prijatelj u grupi. Počuvaj pravi igrači da se izvlači. Sad pravi igrači. Vidio, ne u to im bolje. Tresu se ruke. Rok izboru. Ali nećemo. Ne može. Odmah ide sledeće. Molim da se objasni, da se objasni pravilo. E, Rok izboru ide na prvi šest, na prvi lista. Ne može to da počne Petra i odmah automatski na drugi. A sledeći ide na prvi. To je dirigovano pravilo, no ostali ne mogu da budu u istoj grupi. Sledeći je naš, dragi prijatelj, Tinto. Davor. Evo ga. Daj što piše. Evo te, kakvi su ove veterani od 20 kusur godina? Da, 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 Petar. Gospodin koji je objasnio pravi. Višli Tarsinu. Stević Ivica. A čekaj da pođe da se Stević Ivica. Uveni, ligaški igrač. Samo trenutak, sada je vreme za reklame. Žele Zeka. Nastavljamo sa... Evo ga. Ako si ti ili Stanić, ne možete mi ovde sledeći. Stanić Đurđe. Mora ovde. Ovde je Lukić, ovde je Brokić, ovde je Nemanja Sađana, ovde je Stanić. Ti je automatski. Ajde, vidimo čisto. Ajde.
Gačić. Prva. Gačić. Čuveni beogradski. Fantom. Molim generalnog sekretara udruženja da nam pročita grupe. Znači idemo ovako. Jedna grupa, Stanić, Đorđe, Hrljak, Petar, Divić, Dejan, Jovanović, Rajko, Kovačević i Jovan. Druga grupa, Pritka, Zvonimir, Trokić, Bora, Milivojević, Dragoljub, Brdaković, Marko, Lazović, Miljan. Idemo! Treća grupa, Gačić, Marko, Timitor, Davo, Smoljević, Rastko, Lukić, Petar, Petrović, Aleksandar. I četvrta, Čović, Miodrag, Stević, Ivica, Stefanović, Andrej, Dobrosavljević, Ivan i Milivojević, Nebojša. Ajde,